Prvo bih čestitao igračima na borbi stvarno i ne mogu da kažem da se nisu borili, iako znači nismo sve ostvarili ono što smo želeli, ajde da tako kažem. Ne mislim tu samo na prednost u golovima, nego jednostavno te neke situacije možda koje nismo bolje rešili, odnosno neke koje nismo trebali da rešavamo onako kako smo ih rešavali. Eto, na kraju možemo da budemo zadovoljni u odnosu na situaciju na terenu, odnosno na taj broj promašenih šuteva, otvorenih čistih šuteva, znači praktično poklonjenih lopti protivniku gde su oni davali te neke golove. Ali eto, nije loše to što smo primili malo golova, da tako kažem, znači 22 gola. I svakako, ako budemo išli u Atinu da branimo tu prednost, nećemo dobro proći. I siguran sam da će dole biti stvarno fantastična atmosfera. Ali eto, baš kao što smo i sad u slučajnici rekli, znači ićemo da se borimo i za tine da se vratimo, što bi rekli, sa štitom ili na njemu. Eto, bukvalno tako. Tako da, hvala navijačima, stvarno, bili su iznad svega, znači stvarno, iznad svakog svog dosadašnjeg bodrenja u ovoj sezoni i nadam se da će to biti bolje. Eto, već imaće priliku za 2 nedelje kada bude ta utakmica protiv Crvene zvezde, a mi evo, već praktično od večeras pripremamo se za Vojvodinu koja je protiv Vojvodine igra u utorak.